Pogrebna crna dama. Izvolite, kako mogu da vam pomogne? Pokažite mi sve što imate. I priprema, i vožnja, i organizacija, i kovčeg. Vidimo se brzo. Koliko košta abajka? Pritom, ne gubite 20% popusta koji nudimo treba. Ali u redu. Za ovakav posao treba poseban mentalni sklop. Ja sam psihološki ne inače. Bravo. Da mi se možete obratiti privatno ukoliko vam bude trebala pomoć. Ovaj kupujemo.